Nisam dobro čukala. Nema vez. Mi znamo da se ti hraniš zdravo, tako da... Izuzetno zdravo. Bolje da vam ne hraniš, ulaziš na njih. Zdravo, dušice. Ove, šta ovo danas vidimo? Neku rock glam zvončicu ili dušicu? Dušica, zvončica. Pa vidimo dušicu, pošto dušica je ona koja se oblači... Kapiram da bi rock glam zvončica razmišljala o tome što će da obuče. A ja nisam razmišljala, nekad se to ime na mene i vidi da baš mnogo ne razmišljam o tome kada se oblačim, ali to se zove stil onda, kao ili lični pečat. Ali danas sam namjerno se obukla ovu haljinu, pošto sam nju nosila na premijera Weekend specijalu kada sam se vratila na televiziju Pink, tako da i danas na otvaranju Narodne TV, gdje ću takođe imat ću svoju ulogu, i zato je ova haljina. Koja je tvoja uloga? E, pa vidjet ćete. A ne znam se ništa još otkrio. Da li za kamere, pa da je ima ili... Pa ispred kamere, bit ću ispred kamere, ali tu ću biti... I ima jako mnogo mladih ljudi i talentovanih koji su tek počeli da rade. Mislim, kad kažem počeli, ja mislim i na ove što rade po možda godinu dve dana u odnosu na moj staž. I od kojih mislim da mogu da budu još bolji i voditelji i novinari. Mislim, u budućnosti prosto. Ja imam neke tako zamisli. Već sam ono, pecam tako ljudi ko znam i godinama i kao kako bih volela da to bude još bolje, tako da mislim da ću potrudit ću se da dam svoj doprinos onako najviše, najbolje što mogu. Naravno, da, tu sam 7. i 8. se vidimo na otvaranju, da. Od juče, prosto, izvinjala se, od juče svi znamo da je srpski show biznis preplavila vest, zapravo da skužila vest da je preminuo frontman Divlje Čorbe, tebe prosto je to kao nekoga je dugo u poslu, moramo da pitamo kako si primila tu vest. To će opet ispustiti kao nešto, da ja stalno plačem. Ja sam na koncertu Divlje Čorbe bila kada sam prvi put, kada sam imala 2,5 godine. Tata me odao na koncert Divlje Čorbe. I meni je, mislim, ja mi se to nije dogodilo, mislim, ja inače imam taj odbrambeni sistem kada je reč o smrti dragih ljudi, tako da ja... Jesi poznavala Boru? Imala sam prilike da ga upoznam, da. Radila sam? Ja mislim, davno, da, ali ne mogu te još da prihvatim. Pitala me mama, čudi je da nisam objavila nešto, ali mislim... Prosto kažem, nisam stigla. Mislim da ću stigla čak ni da... Vrtila sam, kad mi je izašlo na portalima, ja sam sklonila to. Prosto, jeste nešto bilo što je ovih dana, nažalost, bilo očekivano, jer je on bio u teškom stanju. Ali trudila sam se da ne pratim, jer ne mogu da prihvatim. Mislim, Bora Čorba ti je deo porodice, deo našeg DNK. Ja, ako, kasnije sam zavolila EKV, na primjer, ali kasnije, u nekim kasnijim godinama, tinejdžerskim, ali mi je Divlje Čorbe bila onako deo moje porodice. Svako ima barem jednu pesmu Divlje Čorbe koju bi mogla da opiše neki trenutak u životu iz koje si izborila tu pesmu. Koju pesmu bi ti nekako izborila da... To je jako teško pitanje, da. Pa inače smo... Ja se i družim sa... Moja drugarica dugogodišnja je devojka... Je ćerka žene koju je Bora napisao neke od svojih najlepših pesama, Dva dinara druže. I ona je bila čuvena manekinka Biljana Nevajda. Milica, njena čerka je moja drugarica godinama i radila sam zajedno na televiziji Metropolis. Tako da sam imala tu privilegiju da znam neke ljude kojima je on posvećivao svoje pesme. Ja ne znam da su i tebi zbog toga oči pune suze, da. Ali... Pa ne znam koji bih mogla, sad si me koja bi negde mene mogla da... da opiše, a mene lično kao sine djubra do kraja, šalim se, rekla je,
ajde, neka bude, to mi je tako, ovaj, evo sada izletalo, da. Mušica, rekla si da evo, prevrneš te portale kada su takve teme, ne čitaš. Da li si naučila svoju decu da i oni ne čitaju loše vesti o tebi, loše stvari? Da i oni tako scrolluju ili im kažeš, čitajte i onda im objasniš? Ja im pokažem, ja im pošaljem, da. Pa ne bih što njima da objašnjivam, mislim, ne, mislim, oni žive tim medijskim životom, mislim, uvijek postoji i gore, znaš, ali ja stvarno gledam na svoj život kao na neki film i sve što se dogodi dobro i loše je, su neke epizode u životu. Tako da, ja se ne trudim, mislim, jeste bio težak period kad sam ja bila direktno napadnuta od nekoga, da, za neke stvari, ali, mislim, to jeste bilo teško objasniti jer su njih pitali. Upravo. Deca, društvo. Društvo, mislim, pritom, mislim. Društvene mreže, to se sprovovalo svuda. Pa da, ali kao nije jedino, znaš. Evo, navršilo se sada 5 godina od smrti mog automobila, tako da, To, tako da, mislim, prosto bilo je. Kasni su sa tim, zato da. Nekih, da, sad, znaš, nažalost ili na sreću, ali izgleda na sreću jer su stasali u samostalne ljude do duše. Nekad to sigurno je umelo da boli, ne znam čak koliko su pokazivali da ih boli da mene ne bi bolelo, ali neke stvari onako ću ipak zadržiti među tvoja 4 zida koliko kako sam ja prolazila kroz sve to i to jeste koštalo, ne mislim samo odlazak, dolazak, povratak, nego i razne dešavanje u međuvremenu. Sad ti to bilo? Ti nisi neko ko to pokazuje? Nije bilo suza. Nije bilo puno suza, bilo je ruće iz ideja puder. Nije bilo puno suza, a to je najgore valjda. Znači ona ima i ona ispati se, biće ti lakše, da. Ali imala sam podršku, imala sam oslonac, jer je trebalo neke stvari objasniti i mami i tati, ja sam jedinica. Tako da, prosto, jesu navikli, mada nikad ne možeš da je skroz ni da se navikneš na neke loše komentare, ali i najboljima ću uvek, ne govorim, ne mislim na sebe, ali, znaš, kad onda uđem na fotku Miloša Bikovića i vidim da je Biković ima loše komentare, onda sam u fazonu na neki intervju koji da predivan, onda oni pišu, vidi ovakav je novin, ono, mislim onda, zašto, mislim, za nekog koji je dobio tolike međunarodne nagrade, pa mislim, zašto ne bi onda, nisam pristalica onoga neka se piše makar i loše, znate koliko se trudim da sačuvam svoj privatni život od javnosti, čak nisam toliko aktivna ni na Instagramu u posljednje vreme, mada ću biti sada, s obzirom na proširenje posla, i povratak na piknik na ovih naših 30 godina koje slavimo, ali, znam da ću mi sada za me zameriti. Neko mi je skinuo, to ne znam kako je bilo, na Pink RSK, televizija Pink, kako? Aha, traži me veliki šef, tako da, u svakom slučaju uvek završimo sve sa osmehom i tako će uvek biti. Samo pitanje jedno za kraj, kako bi tvoja deca odlučila da uđu u realitiju koju sada trenutno nema javni svet, kako bi im sada dala i da li bi se složila s njim? Prvo škola pa nek rade što hoće. Mislim, ne vjerujem da ih zanima, Anđela, evo, je pisao 4. godinu, on ide na medicinu, nju to zanima, pa mislim, ako je bude, ne bih volela, zato što je to obeleži. I mislim da, evo me, moram da idem.